Zdravo svima. Evo danas jedan zanimljiv dan u malo drugačijem kamionu. Kako ga zovu ovde, petotonac. Nosivosti 5 tona, ukupna težina sa sve teretom od 5 tona je 13 tona. Solo kamion sa rampom za utovar. Pitali su me danas iz kompanije da li mogu da radim u gradu. U fazonu, nemaju nikog pouzdanijeg šatr sad, ali istina nije, ne znam, aj neka bude da jeste. Tako se danas motam ceo dan, 9 nekih adresa sam dobio, imam paletar za istovar, imam znači ta rampa i to je to polako po adresama. Sad se trenutno nalazimo u Brnabiju. Imao sam 2 adrese u Port Coquitlamu i 7 adrese u Brnabiju i tako da, kažem, završio sam i evo sad se vraćam kući, popodnevni špic u toku. Tako da se ide polako, mic po mic. Kamion, neki Freightliner iz 2008. godine. Onako, šta znam, nije loš, automatik naravno. Zastareo maksimalno, ali mislim šta da se radi, eto to je, radimo s čim treba da se radi, šta da radimo. Tako da eto, imao sam jedan peh jutros, ali to ću uskoro da vam objasnim sad, samo pošto moram da skrećem, da vozim, pa se javljam uskoro opet. Peh jutros koji sam imao, ovde imate ovaj leptir, kako ga zove neki, ili trougao prozor, kako oni kažu. I ja sam to jutro se otvorio, jer nešto grejanje bilo na maksimum, pa pošto je stariji kamion, kad ti to isključiš sa maksimuma, treba neko vreme da se on ohladi, nije ono moderno sa klapnom, da odmah šiba top, ladan vazduh, i ja to ostavio tako. Došao na mesto utovara, zatvorio kamion, zaključao sve, otišao u tovaro, to završio, dolazim do kamiona, sija ovde svetlo, otvorena vrata. Gledam, rekao, nemoguće, znam da sam zatvorio i zaključao, sećam se baš. Ulazim unutra, što kažu, babi, imam šta da vidim. Ovde sam doneo bio šlem, ovo, torbu, odnosno dve torbe, jakne bila sa mnom, sreća, telefon sa mnom. Nisam preneo onu kameru za saobraćaj što imam, nisam preneo tako neke stvari iz velikog kamiona, opet srećom. Neko je iskoristio priliku, verujem da je neko od vozača, jer ko tu prolazi i vidi osim vozača, bili su i neke građevinci, ali svi su Indijci u principu, tako da verujem da su Indijci u pitanju. Znači, zavuko ruku ovuda, otvorio iznutra, tako reći, u samim tim se otključava i uzeo tu torbu sa tabletom. To je tablet Firmin sa novom logbookom ovim i navigacija, imali Google mape i tako to. Ja sam stavio moj Google Chrome profil da bi mogao da koristim to sve i tako da je neko to lepo uzeo, ukrao, mislio ko zna koliko to para vredi, da to u stvari Samsung Galaxy Tab A7. Znači ništa to ni novo ni dobro, nego eto, video neko tablet, mislio parit će se nešto strašno. I tako lepo sam započeo dan bez veze, baš bez veze, ozbiljno. Prijavio to policiji jer tablet kao navodno lokaciju pokazuje gde je, međutim otišli tamo, ono, neka kuća, stariji par, ovo, ono, kao ne veruju da su oni, ne može da ima nalog za pretres i to, ali kao nema razloga da veruje da su oni, što uopšte i nije nemoguće, znači ne verujem ni ja, nego eto, jer tablet mora da bude, mislim, pretpostavljam da mora da bude povezan na internet da bi mogao da pokaže i lokaciju. A pošto nije, jer naravno ima i zaključavanje i sve to, onda verujem da nije ni prava lokacija pokazana, nego nešto što je zadnje snimio, otprilike ili tako nešto.
tako da ode tablet, nema veze, uzet ćemo drugi iz firme. Ali znaš ono, kad ti započne dan bez veze i otišao prijavio to u toj firmi i sve kao, jao, pa eto, kao, ne verujem da je neko od naših, kao što bi neko rizikovao posao zbog tako bez veze stvari, znaš, gluposti, jeftino i tako to. I jeste jeftine, kažem ja, mislim. Ali eto, neko očigledno rizikovao. Verujem da je neko, kažemo, drugih vozača, jer tu razne firme dolaze i voze kao što smo i mi, firma sa strane. Tako da je neko iskoristio priliku, uzeo i to je to. Ali eto, sve u svemu, ovako, ovaj, generalno gledano, osim što je kamion zastareo i što je jako bitno, nema klimu. Znači ima ventilacija, ali nema klima. Ima ovde neki tempomat, ima, ne znam, nija zaključavanje ovih zadnjih vrata i tako to. I ovaj neki overdrive, to je sve za ovaj, za taj automatski menjač, to je, rekao bih, sa 4 brzine automatski menjač, znači treba mu baš da ide u obrtaje da bi tamo na autoputu prebacio i razvio do 100, 110, tako nešto da sam uspeo da ga vozim do sada autoputem. To je kada je bio kao natovaren, sad ćemo videti kada je prazan, da li će biti bolje. E, to je to. Zvao sam, pitao sam šta radim sutra, kaže sutra redovno tvoje, Prince George i ostalo, tako da jednodnevna avantura. Inače sedište sa vazduhom, tako da ajde, to je okej. Okay. Kočnice nisu vazdušne, ali vazdušno vešanje, znači pozadi ima jastuke, napred naravno gibnjevi. I šta mi je zanimljivo, ima disk kočnice. A na onim velikim kamionima doboš, sve svih 6 komada doboši. Tako da, eto, jest da je to opcija koja se doplaćuje, jasno mi je to, ali eto, ovde je doplaćena ta opcija da ima ovaj, diskove, a tamo gde je po mom mišljenju potrebnije da ima diskove, on tamo ima dobro, ali dobro. Snimit ću malo kad stignemo u yard, kamion s polja kako izgleda, čisto da vidite, pošto baš će mrak, ali dobro, vidjet će za toliko. Evo, kao što rekoh, pao je već mrak, ali da vam pokažem otprilike kako izgleda kamion. Znači ništa posebno, kabina, .386 visok, to znam zato što piše unutra, i to je to, pozadi rampa, ima tu komande ovaj, sa spoljne strane za spuštanje rampe, otvaranje kapije ove, tako reći, i onda posle tu sa gornje strane ima da se ovaj podiže kad stojite, znači na rampi, tako da duple komande i to je to, eto. Ništa spektakularno, ali vrši posao. Eto, to je to za ovaj video, pa se vidimo u nekom sledećem.